dobru tehnologiju, vrlo su materialistički orijentisani, imaju dobru materijalnu inteligenciju i ne plaše se nas, ljudi. Apsolutno ne. Mi smo za njih obdaništa, mali mrak. Tako da oni ne zaziru od nas šta mi mislimo, šta mi kažemo. Znate koliko su oni nas plašali? Ništa. To je njima smešno. Lupe na čvrgu i mi se udaju. Mislim, malo parafraziram, malo, da kažemo, banalizujem, ali u suštini to je tako. Šta je poenta? Demoni jako dobro poznaju tajnu. Gledali ste film The Secret, tajna. Verujem da većina vas gleda. Znači, znanja su dostupna njima i oni to ne obznanjuju. Možda na kašikicu daju to u zadnje vreme, pošto, da kažem, era interneta, informacije, pa sve prosto je nezaustavljivo, informacije cure na sve strane. Ali oni se koriste tim znanjem upravo da bi manipulisali nama. To je vrlo interesantno. Što manje znamo, to bolje. Lakše nama manipulisati. Ima iz jednog filma, zaboravio sam koji film, kaže da su, ne znam, tamo neko je kao pečurka. Držite ga u mraku i hranite ga izmetom i on buja i raste. Tako da to je to. Dogod smo u mraku i dogod nas hrane izmetom, njima je super. Znači, na nama je, u stvari, da kažemo, ok, nema što tako više. I upravo je to dobra šansa, znači, da pokažemo, u stvari, da damo svoj glas protiv toga, odnosno za neku alternativu. Kakve promene, recimo, možemo da očekujemo? Pa, recimo, na globalnom planu, neka vrsta promena koja nikad ranije nije viđena. Ili, može doći do promene ljudskog jezika. Zamislite, stanete ispred nečeg što nikad niste videli. I šta ćete da kažete? Šta je to? To je Šta je to? Vrlo zanimljivo. Znači, ne znamo šta je, nemamo pojam šta je, ne znamo kako se zove, ne znamo ništa o tome. Pitam da ga uopšte vidimo. Jer ne vidimo nešto što nemamo pojam o nečemu, se slažemo. Moguće je da će nešto tako da se desi. Znači, nešto novo što će da bup iz pete dimenzije tu padne, kao onaj kamen, megalitni kamen u onom filmu Odiseja 2001. I oni majmuni tamo lupaju neke koske, a nešto iz svemira tamo je došlo, palo dole i neka vanzemaljska civilizacija. Tako da, šta može još da se desi? Proširenje nekog semantičkog sistema, vrlo lako, zašto ne? Nešto što je skroz drugačije od bilo čega poznatom i nešto što će da transcendira naš semantički sistem. To je to. Transcendiranje znači mi to ne poznajemo, što ne znači da ne postoji. Šta je tako smešno? Ok. Znači, nivo promene može biti jako velik, tako da se govorni jezik može da se iskrivi. Jer ako prestanemo da stvari nazivamo pravim, istinitim stvarima, kako ćemo da ih zovemo? Kako ćemo jedni druge da zovemo? Šta više? Šta više? Pa verovatno nećemo moći sami sa sobom da komuniciramo. A to mi već i onako ne radimo već neko vreme. Ovo je joga smeha. Danas je nulti dan, smo se smijem, ja sam ceo dan smijem. Ok. Singularitet takođe može da se gleda kao logička anomalija. Kada logika, nestane ili biva izvitopere. Ljudi danas kažu, pa to je logično. Jel? Logično, da. Pa logično je da ljudi, da jedna civilizacija kaže mi znamo, ovi kažu mi znamo, ovi kažu ovo je dobro, oni kažu ovo je dobro i vode ratove. Kako vode ratove kad jedni i drugi hoće dobro, očigledno ne znaju šta je dobro. Logično je, da, ali nije moralno, recimo. Tako da, naša imaginacija ne može da prodre tamo. O čemu se radi, jako je teško reći, ali verovatno ćemo znati kada tamo stigne. Šta je zanimljivo za vedsku tradiciju? Naravno, pošto sam pristrasan, već 20 godina poučavam vede,
čuva verodostojnu istoriju staru preko 5000 godina, jer su mudraci preduzeli ozbiljne mere da sačuvaju tradiciju i živu reč. Koji je bio njihov motiv? Bio je da ljudima približe istine koje su im bile otkrivene posle raznih dugogodišnjih meditacija preko kojih su se povezivali sa apsolutnim istinom. Njihov život je bio život davanja i služenja, dodir sa božanskim. Oni su bili posrednici transcendentalne reči i tako dalje i tako dalje. Shvatili su da je duhovni rast naučni proces, znači vrlo naučan proces. Vede čoveka pozivaju na iskustvo. Iskustvo u vedskoj tradiciji je živo, kao što smo mi danas imali priliku da tamo radimo neke rituale, da se povezujemo sa nebom, sa elementima, sa zemljom, jedni s drugima i tako dalje. To je živo iskustvo. Koja je razlika između čitanja knjige i doživljaja nečega? To je to. Znači, vi možete znati koju mantru da dobijete kada od duhovnog učitelja, kad dobijete inicijaciju. Možete da mantrate, ali ako ne dobijete inicijaciju, ako nemate doživlje toga, to je bledi odnos toga. I u tome je čitav point. Tako da ta tajna se krije u čoveku. Znači, krije se u nosiocu, čuvarima tajne, koji iniciraju i koji jedini mogu praktično da produže, da tu živu reč produže dalje. I to je vrlo zanimljivo. Znači, ta iskustvena paradigma. Ovo su neke od simptomi Kali Juge. Možemo da ih preskočimo, ako vas zanimaju, možemo da prođemo nekad njih, da vidite čisto koliko je to istina. Kako hoćete? Hoću. Evo, ja samo par, recimo, kaže ovako. Znači, to je, pošto Vede, Bhagavad Puran i Purane su ne samo, da kažem, istorijski spisi, nego i spisi koji su proročanski. Pisani su pre 1000 godina i znate šta kažu za ovo vreme u kome mi živimo sada? Kada dođe do prevladavanja, varanja, laži, lenjosti, pospanosti, nasilja, depresije, jadikovanja, zbunjenosti, straha i siromaštva, nastupilo je doba Kali. Doba mraka, doba neznanja, ratova, licemerja i tako dalje. Zbog loših osobina u dobu Kali, ljudi postaju kratkovidi u smislu razumevanja života i predviđanja posledica svojih dela, nesrećni, pohlepni, požudni i osiromašeni. Žene koje budu neverne, slobodno će lutati od muškarca do muškarca. To je nekad bilo nezamislivo, recimo. U gradovima će prevladavati lopovi. Vede će oskrnaviti spekulativne interpretacije ateista, političke vođe će bukvalno progutati državljane, a takozvani sveštenici i intelektualci robovaće svojim želucima i genitalijama. Znači, totalna korupcija. Umovi ljudi u dobu Kali bit će uvek uznemireni. Ljudi će biti iscrpljeni od gladi i poreza. Uvek će živjeti u strahu od suša. Neće imati primjerenu odeću, hranu ili pića. Neće moći pravilno da se odmaraju. Imaće seksualne odnose ili se kupati. Neće imati ukrase za ukrašavanje tela. Zapravo će ljudi u doba Kali postepeno izgledati zastrašujuće kao duhovi ili zombi. Ja u zadnje vreme, neko vreme već, ne znam, gde god se zateknem, negde napolju, imam prilike u stvari da vidim da ljudi su sve više i više zombirani. Šunjaju se oko nekih mesta kao duhovi. Niko da se odvoje od tih mesta. To duhovi upravo rade, samo što mi ne možemo da ih percepiramo. Ljudi su postali savremeni duhovi. To je vrlo zanimljivo, zato što je kvalitet života, kvalitet svesti, kvalitet njihovog bića totalno srozan, sveden je na šraf. Kaže, muškarci neće više štititi svoje roditelje, decu ili žene. Postaće sasvim degradirani i samo će zadovoljavati svoje stomake i genitalije. Pogledajte seks, pornu industriju. To je to. Zakon i pravda važit će samo na osnovu moći i bilo ko ko skupi dovoljno moći ili glasova upravljaće društvom. Državljani će se na kraju osjećati tako teško da će napustiti svoje države i domove. Pobeći će u određene krajeve i tamo neprestano živjeti u strahu pred vladinim predstavnicima, koji neće biti ništa bolji od nemilosrdnih lopova. Koliko ovo liči na ovo danas? Pa to je istina. Znači, upravo mi smo svedoci ovoga. Znači, svedoci smo svih tih nekih proročanstva koje se polako ostvaraju. Ima nešto što je opisano što još nismo svedoci, ali doći će polako. Znači, ne treba da žurimo. Ono što nas čeka. Bolest koja će prema proročanstvu u dobu Kali podleći većina stanovništva je sebičnost.
Zbog zaslepljenosti njome ljudi će za nekoliko kratkih trenutaka prividnog užitka biti spremni da naprave svako neljudsko delo. Danas je sve manje ljudi, čovek je postao ideal. Da kažete, ja sam ljudsko biće, stvarno. Da. A šta znači biti čovek? Pa sad. Čovek je postao ideal. Danas je pojam čoveka praktično iščezao. Šta znači biti ljudsko biće? Dobro pitanje. Nismo životinje, nismo bogovi, znači mi smo ljudska bića. Šta je čovek? Kaže se da će nastupiti kratkovitost, gubitak racionalnog mišljenja, iskrivljena logika,